Bila sam na kosi, pravila sam kerati, ravnala kosu i ja sam sinoć jako kasno stigla za Sarajevo, morala sam obavezama i onda jako rano idem za Beograd. Moram gore neke stvari da završim, moram da me čujete, moram da otkažem stan, da platim stan, da svašta nešto završim i puno imam obaveza. Tako, Bože dragi, samo da ovo sve izdržim jer sam jako umorna, psihički, fizički, da izdržim više tu vožnju, gore, dole, lijevo, desno, poludit ću više, eto iskreno. Ljudi, ja sam se zaista uključila da pričam malo sa vama, možda da odigram neki meč, ne bih pričala o eliti, to me ne interesuje, nisam trenutno tamo, tako da ja kad sam van elite pričam o svom privatnom životu, pričam sa vama, ne pričam za džaba nikome ništa, tako da tu sam, gdje sam i to je to.